Dobar dan svima. Gospođa Sneška, gospođa Elena Vasić, gospođa Đulija i predstavnici Bugarske ambasade, gospodo iz Ministarstva kulture, iz drugih institucija i drugih gradova, dobrodošli u Pirot i veoma mi je drago što sam gost domaći na ovoj svečanosti. Želim posebno da se zahvalim zaista Zavodu za zaštitu spomenika kulture iz Niša, što je uložio dosta napora na realizaciji ove studije, koja je verifikovana na jedan najlepši mogući način od strane Evropske unije i organizacije Evropa Nostra. Ponosni smo na vaš rad i nadam se da će grad Pirot znati to da iskoristi i valorizuje u narednom periodu. Često, prečesto, čini mi se da je to u ljudskoj prirodi, da nešto što imate vredno i značajno i lepo u vašoj blizini ne vidite, dok vam to, na to ne ukaže neko drugi. U ovom slučaju ne samo za Zavod zaštitu spomenika kulture, nego i nagrada Evrope koja stavlja fokus jednog udaljenog sela za neke veoma bliskog sela u fokus daljeg angažovanja. Onaj ko je bio tamo, nadam se da je većina odavde bila, videla je prirodni ambijent i lepotu. Mi smo krenuli obnovu puta, 25 km puta, 2,5 km puta je neasfaltirano. Siguran sam da ćemo to uraditi naredne godine. Pažljivo ćemo saslušati stavove sa ove radionice i vidjet ćemo šta možemo da pomognemo. Ovaj centar za razvoj lokalne zajednice je sigurno ideja koju ćemo pomoći i sigurno ćemo odvojiti u budžetu novac da stimulišemo ljude koji žele da obnavljaju svoje kuće, da to urade uz finansijsku pomoć lokalne samouprave, ali isključivo po kriterijima i uslovima koje će izdavati Zavod za zaštitu spomenika kulture i nadam se da ćemo našu saradnju nastaviti i dalje. Zahvaljujem se i turističkoj organizaciji na ovom divnom filmu. Ja sam uživio, verujem da ste i vi deo prirodnih lepota koje grad ima, smo prezentovali kroz ovaj film i nadam se da će Pirot i turistički napredovati. Umeđu vremenu smo odrasli, kao što vidite, na početku je pisalo studija u opštini Pirot, sad smo grad Pirot, što pokazuje da mi rastemo u svakom pogledu i nadam se ćemo tako nastaviti. Hvala vam još jednom.